Jugoslaviji. Za sam UNA klub Bihać sam doćero nešto oko, ja mislim, 16 puta ovamo sa par kamiona i već od decembra 1922. do sada. A onda ovaj Njemec isto, on je bio do sada Wilfrima Vastomaš, on Franciš Mali, ja, za UGP-a. Bio je dva puta ovdje, on se zove Lutz, Volman Lutz. To je jedan jako, jako dobar ovaj, donator, kako da kažemo, jer ja sam ova dva kamiona spremio da idemo ovamo. Naši se ljudi puno javilo kao šofera da će ići, ali nije niko došao. I to mi je bilo jedno najteže u životu što je moglo biti. Jer čovjek, ja ne mogu da spavam, moram da mislim kako da mi stignemo ovom. A po jedan čovjek koji stoje jedan jako, jako dalek put. Ja bih želio pozdraviti borce i sam narod Bosne i Hercegovine. Ne znam više. Za sljedeći put ćemo ostaviti još nešto. A familiju? Sve je to.